Uskoro će mrak, pope Gradislave. Pomozi Bože. Vreme je da se obratimo Bogu. E, moje strano, Bog. Daleko su njegove brige od naših sitnih slabosti. Kakve će tek da budu ovce pored ovakvog pastira? Stano je! Što su se grčki trgovci toliko zadržali? Treba da se zatvore velika vrata. Evo odlaze, tek što ih nismo ispratili. Zadržali se ljudi u razgovoru. Eto, poslednja potkovica za danas. Hvala ti, gospode, na još jednom danu. Prihvati konja, Vuksane! Govoriš da je put do Raške ravan. Jeste, a noćas mesečina. Ako dobro pružite korak, stižete tamo do jutra. A da vidimo taj ravni put. Idemo, ljudi. Eto, uzmi i napij se, pa me se seti po dobru. E, baš da okušam i to grško piće. Ajde, ljudi, srećan put. Puštaj ih, pa zatvaraj mi. Ej, ti, prokleti prosjaci. Ti, odlaziš ili ostaješ? Ostavi sirotinju. Da ga vuci napolju ne pojedu. Šta je? Ovo, tebi ovo ne treba. Tvoje kosti ni manastirka ne bi više zagrela. Prosvetli i očisti, gospode Bože, mene grešna i strastima sasvim omračena, moju dušu od ljudskoga zla pocrnelu. Da me ne osudiš, u tami zemlje na dan strašnoga ti suda. Pošalji svetlost svoju, slava tvoja da obasje oči moje, da s ljubavlju gledam ovaj svet, da se divim lepoti i krasoti tvojoj i istini tvojoj. Amin. To je onaj prosjak. Sad ću ja njega. Šta radiš tu? Ajde, ko te je zvao? Daj stano čoveku da se napije. A ne mora se baš svakoj protuvi koja ovuda prođe. Ajde, daj mu. A šta pričaju Grci, Stanoje? Ima li novosti? A ništa novo. Turci došli do Soluna i tamo stoje. Mirni trgovci, dobri kupci vele za njih. A šta kažu, kakvi su ratnici? To ne zna niko, jer bitku s njima još niko nije preživeo. Gospode, kakvi su to ljudi koji ne ostavljaju ni ljudsku priču za sobom? A trgovci, pored svega, trguju s njima. Trgovci bi samo da se kotrlja novac.
do posljednjeg časa. Dokle god nestanu da se kotrljaju ljudske glave. Krv i zlato se prati me. Dobro. Za večeras dosta razgovora. Hajdemo na spavanje, Anđa. Onda sutra u svitanje stanuje. Ne brini, gospodaru. Osedlat ćemo konje još pre zore. Omekšao je otkad ju je doveo. Nije granica mesto za gospođu takvoga roda. Nije bila nikad, a sad najmanje. Ljubav ne pita za mesto. Anđo moja. Lepota moja. Jedini moj. Da ne pođeš jutros u lov, gospodaru. Sanjala sam te noćas i nisam mogla da ti vidim lice. A juče su ptice nad močvarom pravile čudne krugove. To mi kazuje o zlu. Za zlo uvek ima vremena, Stano. Ne zazivaj ga suviše rano. Idemo. Strahinja. Bože, ja se uspavala. Vuksane, pogledaj, je li ono tim što se nazire? Gospodaru, da nije ono tamo iz pravca naše kuće. Đorđe, Radojka, kamen je na kulu. Mitre, Nadežda, na velika vrata. Ha ha ha!
zahvati oružje, Čerko, da ti se nađe ako zatreba. Hajdi, giriš, giriš, Allahu ekber, giriš, hajdi, hajdi, Kući krenuo, lopove! Na njih, braćo! Fukaro, pokažite se sada. Kad vam je derviš Abdullah otvorio put. Ja sam je prvi dohvatio. Moja je. Čekaj, obrćamo. Daj. Zlato, Kaurine, posljednji put te pitam. Zlato! Kučkin sine, sad ćeš da me vidiš. Sebi luke, životinjo! Ubi nas kao ljude, krvniče! Ovde zlata nema. Pogrešno si kuću odabrao. Krvopio. Pusti je. Gde ti je zlato, kučko? Govori. Čemu se smeješ, Robe? Stani, Alija, pokloni je meni za šator. Celog života ću da te služim zbog nje. Samo je daj meni. Tebi. Nemoj, Alija, ne! Tako tebi i svakome. Ko dirne u Alijino. Na čereke s njim. Primi dušu gospoda! Ah!
Dan strašnoga suda, gospodaru. Šta radiš tu, zlotvore? Nikud nećeš. Ja plahi! Ne ubijaj me! Ne šalji me još pred Allaha, viteže. Ubijat ću za tebe. Najbolji sam sultanov jatagan. Gde je ostala vojska? Odakle si? Kakva vojska? To je sama Fukara. Na čelu s onim Alijom, koji sebe naziva anadolski šeitan. Gde je žena koja je ovo nosila? Je li živa? Je li živa? Bolje bi bilo da nije. Skini to. I nosi se odavde. Kaži tom tvom Aliji. Naći ću ga ja, pa makar i u paklu. Glavu ću mu na kolac nabiti. Ovde, nasred dvora. Alije. Požuri, Vuksane. Da ne izmakne. Pa gde ćemo tebe naći, gospodaru? Ja idem u Tazbinu. Anđinom ocu, Jug Bogdanu. Tražit ću pomoć da je spasem. Hajde odmah! Svi na noge! Polazimo! Jala, jala! Brzo! Brzo gasi vatre! Ubreži kola! Idemo dalje! Kaj? Ko je rekao da se gasi vatra? Idemo na druge dvore? Obećao si nam zlato Srbije. Pa šta? Tamo u onoj sirotinji nismo našli ništa nego krpe i hrane. Tek da preživimo. Nismo zbog toga s tobom, Alija. Nikud ne idemo. Dok ja tu zapovedam. Ti se ne boji. Gospodine, ne smetaj dok merim. Pitaj ga ko je, odakle je i šta hoće. Kažu da je to knežev zet, muž njegove Anđe. Što odmah ne goriš, magarčino? Daj brzo konja. Evo, već trčim. I javljaj trubom u grad da je došao najveći junak Srbije. Thank you.
daje se na znanje. Zbog žalosti u kući, presvetlo kneza Bogdana, mora na ovome trgu da prestane svako veselje, svaka glasna trgovina. Evo Strahinje, našeg junaka s granice. Čuli smo za strašnu vest koju ste doneli. Najlepše cveće za našega junaka. Morate da nam potanko ispričate o svemu, pa ti drugi put, gospođe. Shvatite ga, gospođe. Za mnom, gospodine Strahinja. Bilo bi bolje da ste se malo zadržali. Žene su ovde moćne i uticajne. Ali svakako je dobro da se ovde sretnete. Manje će se primetiti da ste bez pratnje i darova. Evo nas. On je dole u levoj apsidi. Ipak je šteta što se niste malo doterali posle takvoga puta. Tvoj sam verni sluga. Sveti kneže. Sve sam saznao, Strahinja. Razgovarat ćemo o tome za trpezom kasnije. Hitno je, kneže. Ovo nije ni vreme ni mesto za razgovor o tim stvarima. Rekao sam ti, govorit ćemo o tome za trpezom. Timotije! Eto mene, striče. Ovde su. Odvedi mog plemenitog zeta do mojih odaja i neka ga tamo smeste sa najvećim počastima. Da. Ajde. Čekaj, sine. Ovaj krst je od starine svetinje. Evo, poklanjam ti ga u znak moje ljubavi i priznanja tvome junaštvu. Uzdam se u tvoju pravičnost i mudrost, moj taste. Hodi za mnom. Dođi, da se prisjetiš. Ako si zaboravio. Sveta je dužnost muža da nevernoj ženi oči iskopa i time je najstrože kazni. Tako je zapisano u zakonu. I nema te sile koja bi mogla to da izmeni. A zašto mi to sad govoriš, ludo? Ne misliš da bi moja Anđa? Ništa ja ne mislim. Samo te podsjećam na zakon. Cikter. Cikter. Jedi, iznemoći ćeš. Radi kako hoćeš, ja te na silu neću. Svaka je do sada mene molila. Ođi ti k njemu, Avdulahu. Pokušaj ti da ga urazumiš. E, vala da nam je bar hašiš. Ulazi. Bio si u ropstvu. Kako si se izbavio? Pustio me. Pustio. Pustio. Život mi poklonio. Daj srk hašiša. Ne diraj. Je li čemu taj čovjek? Taj Strahinja. Junak je. Veći od mene.
tako, jeli? A kad te pustio, valja da mu se odužiš. Red je da mu ženu zabaviš, evo poklanjam ti je kučku. Ali ja, naučio sam te maču, ali učio sam te i čoveštvu. Život mi je poklonio, ne mogu mu to zlim vratiti. Daj mi srh. Ne diraj! Tebi su Abdula vrane mozak popile. Kad je on takav junak, zašto ne dođavamo da je spase? Eto ja stojim tu i čekam ga. A njega nema. Poslo je da po mom tragu nađu tebe. Ali još vredi Abdulina desnica. Ja iz zasede, pa kocem. Kocem, veliš? Kocem. Daj srh hašiša. Gubi se! Ali ja. Ne vraćaj mi se bez strahinjine glave. On je tebi tvoju poklonio, ti ćeš meni njegovu. Tvoješ li njegovu? On tebi tvoju! Ti meni njegovu. Tebi tvoju. Meni njegovu. Ismete, šukrija! S Abdulom ćete. Neka se ne vraća dok ne obavi što sam mu rekao. On tebi tvoju, ti meni njegovu, kao i ove dve. A tebe ću kučku u močvaru da bacim. Neka se vodene zmije tobom nahrane. Baci me. Šta još čekaš? Nećeš mi ubiti veru. Ma ko će ti verovati da nisi spavala sa mnom? Čitavu noć si provela u mom šatoru. Verovat će strahinja i gospod. Poskoči. Aha, poranili mi. E, lako je tebi, strahinja. Ti si sve svoje izgubio, pa sad više nema šta da izgubiš. A nije lako, nije lako kupiti blago, ali teže bez njega. Dosta ne balj ludo. Dosta ne baljezgaj, ludi konju. Ne baljezgaj. O. Umukni, budalo. Nije ovo ni vreme, ni mjesto za tvoje ludosti. Umukni, umukni. Plaćaju me da govorim, a ovamo... Umukni, čuti, čuti, umukni. Natočite, gospođe, svojim muževima. Ne, hvala ti, Stefanio. Zašto da ti moja najmlađa kćerka ne natoči čašu? Je li strahinja? Jer ja, svetli kneže, imam svoju ženu. A ona nije ovdje da mi natoči. Nije ti ona više ni po kakvom zakonu žena, strahinja! Moje srce nju već oplakalo. Ona je sada turska naložnica! Ako hoćeš da sahranim živu ženu, ja to ne mogu. I ne moraš. Ona se sama sahranila. Da nije tako, dočekala bi te njezina glava na zgarištu, a ne njezina odbačena haljina. A ja neću sada zbog jednog prsta da gubim ostalih devet. E, ovo si baš lepo rekao, striče. Nija dvorska budala, ne bih bolje smislio. Pogledaj ko to odobrava u tvoj ludost. A ko, kneže, tebi odobrava? Ne izazivaj, strahinja. Nismo mi kukavice. Ako presvetli otac zapovedi, svi ćemo izginuti. Tišina. Zdrav razum i iskustvo su moji najbolji savjetnici. Eto zbog čega hoću da ti žena bude Stefanija. U mome dvoru su podrumi puni zlata. Mogu da ti podignem 5 novih zamkova ako hoćeš. Da opet zajedno pijemo. Stefanija natočimo. Nemoj, Stefanija. Ja moram da odbijem. Idem sam, bez ikoga, na tog Turčina. Da nađem svoju ženu, da je spasem. Znam, ugledniji ste od mene.
Sve su istine na vašoj strani. Imate blaga i učenosti. Ime vam je slavno, ponosno, najbolje. Ali šta vredi? Nemam ja s kim ovdje da pijem. A tebi, svetli kneže, hvala na časti. Prekini, ludo! Ne mogu da stanem, striče. Konj mi beži. Od koga ti beži konj? Reci, od koga ti beži konj? Od koga i svi beže? Od koga i svi? Od Turaka! Od ti Turaka! Ti ćeš mene da vrećaš! Ti mene, žgoljo jedan! Kada jedan mali? U okove ću ja s tobom! Reci mi, striče, ali onako pošteno, ako hoćeš. Kad bi ti u jednu ruku stavili srce, a u drugu zakon, šta bi prevagnulo? Srce ili zakon? Eto, sve si Bogorodice na dvoru dao da slikaju po Anđinom liku. Od uvek ti je bila mezimica, a sad... Ajde, beži od mene, nesrećo. Ti na ovom surovom svetu uopšte ništa ne razumeš. Nauči me, striče. Nauči me. Strahinja, čekaj. Konj ti je umoran. Evo, uzmi moga. Hvala, Bože. Sa srećom. Hvala. Su blagoslovljeni putevi tvoji, junače, kojima prolaziš i pronosiš slavu srpskoga oružja. Dobro ti večer, Jefimija. Ko si? Ja. Hteo bih nešto da te upitam. Još kao mlada žena, s drugim si zgrešila. I zbog toga si teško kažnjena. Kaži mi, može li žena da odoli napast? I da ostane verna svome mužu? Može, Bogdane. Ako ta napast ne potraje predugo. Ali trajeće, striče. Trajeće predugo. Jeste. S tobom ću ja u okove. U okove, ludo! Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Šta velite vi? Ko da smo bez glave. Pa nije Alija jedini na svetu. Bezdeli da nije. I će neka životinja. Sutra će Kaurin. Si krenula. Kome li si, čemu još nadaš? Za njih si mrtva. Muž ti je već drugu našao. Znaš da je tako. A nećeš da veruješ. Ti nemaš više nikoga, baš kao i ja.
Šeitan je ušao u mene. Šeitan. Zavoleo sam te. Ubij me. Šeitan je ušao u mene. Ubij me. Evo ga, Abdula. Čuješ li ga? Čujem ja njega. Čujem. Hej, obija! Drži ga, na konja s njim pali. Drži, ja ću njega. Hajde, brže, brže! Hajde, sme te prihvati. Hej! Jala, jala! Izravnali smo račune. Ne šalji me ovako natrag. Ubij me. Ponos je trula roba. Oklopi krst i ostavljam. Dužio. Stani! Moja Anđa. Zaboravi je. Lažeš. Lažem? Ajde, junače! Jala! U svoju slobodu! Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ehej, strahinja, jesi to ti u noći varaju? Dobro, što je Bog mene kaznio, to je zbog moje jezičine, ali zašto njega? A juče je ovuda projahao kao junak. Ne zevaj okolo, radi! Šta radi? Radi! Dobro, dobro, radi. Ajde da radimo. Zlato tražimo na slavu Boga. Ljudi, pogledajte! Je li to knježev zet, gospodin Strahinja? Koli ga ovako udesi i posrami. Ne možeš sam protiv svega zla na svetu, Strahinja. Znamo hrabrost tvojih predaka. Ja sam sa tvojim ocem bio pobratim. Ali ovo što radiš, to je oholost. Huliš na Boga. Anđa je moja žena. I dok je živa, moja mi čast nalaže da je spasem. Mlad si, moj sine.
dođeš u moje godine, onda ćeš da shvatiš da sve mora umreti. Ili pre, ili posle. Ne, nije tako dobro, moj svetli kneže. Gospodin Strahinja treba da bude obavešten o svemu, baš o svemu. Ivane! Ivane, ulazi! Govori, šta si video kao uhoda među Turcima? Šatora, kao oblaka na nebu. Vojske, da kiša nema gde da padne na zemlju. 15 sam dana prolazio, a kraja im nisam sagledao. Biće dosta. Eto, čuo si. To je tajna, koju znaju samo najveće velmože u ovoj zemlji. Nama je pred vratima rat sa Turcima. Pokušavaju se pregovori, ali... Carstvom trgujete. Nemoj da si drzak, Strahinja. Ko ti je dao pravo na to? Pa nisi ti jedini junak među Srbima, čoveče. Ako ti je do osvete, imaćeš je uskoro. Vaseli narod će da zgrabi oružje. Ja sam svoj rat već počeo. Počeo si. S nekim kokošarom koji se odmetnuo od sultana, pa sad pljačka za svoj račun. Za mene je on sva turska vojska, razumeš? Gospode Bože, đavo ulazi u ljude. Oprosti mi, prečasni oče, a i ti, moj kneže. Preterao sam, znam. Mali sam ja pred gospodom Bogom. I u velike svetske poslove se ne razumem. Krupne reči me zbunjuju, ali ono što radim, uradit ću do kraja. Da te upitam nešto, taste. Koliko ćeš oklopnika da mi daš za moja polja i zidine mojih dvora? Ne dam ni psa. I jedan jedini vojnik je preskup za taj tvoj srušeni zamak. Onda daj mi da kupim tvoje robove. Njih bar dosta imaš. Tražiš od mene ološ. Da li znaš ko su oni, a? Znam ko su. Oce ubice, jeretici, kurve i čedomorke. Što ih onda hoćeš? Zato jer su manje zlo od onih koji se... Ali pustimo sa to. Čuj me, uzmi moje dvore. I ovaj krst za 15 robova. Oprosti, gospode, ako grešim, ali nemam izbora. Dobro. Sačini ugovor o svemu, Georgiose. I neka ga potpiše. A od današnjeg dana, da ga moje oči više nikad nisu videle. Stani tamo. Stoko jedna. Koga još? A šta je s ovim na zemlji? Ležim. Ustaj, goli sine. Ko mi zapoveda? Diži se. I njega ću. Njega? Šta će ti baš on? Ajde. Jer ne sluša kao ovca. Sada ih je ukupno 15. 13. Ali neka ti je. Žuri mi se. Nemam vremena da se cenkam. Čekaj, viteže. Evo ovoga ovde, njega ću ja da ti dam kao pride. Jesi ti, ja, stari Bogdan, dao ti je baš najgori ološ, zajedno sa mnom. Karanfile, veće moje plavo, deci, deci, moja luda glavo, u gorici na proplanku, tete mirišem, mirišem na proplanku. La, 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 la. I onda, ispričaj potanko dinati. Velim tako ja njemu. Stani, Strahinja, na boljeg si se namerio, ovo ti je najbolji sultanov jatagan.
Odmah posle Alije, koji je udario na samu sultanovu zastavu, pa nema kad od tebe da prlja ruke. Stani, strahinja. Čuješ li, Anđeo, ti mu se još nadaš? Pusti mi, Alija. Velim, stani, strahinja. Za tebe je i ovaj dervi Abdullah preko glave. Onda trgnem ja tagan. Pa ovako, i ovako, i ovako. A okolo živo blato, uzem prolaz, nema se kud. I tamo da ga dohvatim preko pasa, da ga prepolovim. Najdjoše one dve budaline. Ismeti šukrija. Sve pokvariše. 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 Sleđa na njega, on na njih. I sva trojica potonuše u živo blato. Začas ih progutalo. Svu trojicu? Svu trojicu. Nisam ti ja te sreće. Kad čovjek potone u fukaru, nema ti više. Nema, kažeš. Nema. Alija, ubi me ko čovjeka, Alija. Ne daj da mi paraju utrobu. Sam ću da se ubijem, pusti! Da si to učinio, Abdullah? Ko će sebe razumeti? Odite ga. Ne, Alija, nemoj me na kolac. Pusti me da umrem od jatakana ko čovjek. Alija! Ne daj me, Alija, neću na kolac. Hoću da umrem odmah, Alija! Ima li duša u tebi, Alija? Prokleti đavole! Iz tebe pakao govori. Odlazi, ne mogu više da te gledam pored sebe. Odlazi! Ti si ovu nesreću donela. Ne, ne, ljudi, ne! Ubite me odmah! Jatakanove moji, ubite! Ljudi! Zašto da se ubiješ, lepotice? Radije smogni snage da mu se podaš. Evo, ja ću njegov znak da ti naslikam. Hoćeš li da ti ga napravim na čelu? Hajde, najlepša, eno tamo čovjeku muke da prištediš. Odluči se što pre. Zašto da zbog tebe svi stradam? Ne ostavljaj me, strahinja. Ne ostavljaj me. Pored tolikih grešnica na svetu, hoćeš ti jedna jedina da ostane svetica. Strahinja, čuješ li? Molio te da ga ubiješ kao čoveka. Prokletniče.
Ja bih mu oprostio. Ne prašta zakon jači od mene. Ti govoriš o zakonu, sve si pljunuo. Nisam se odrekao tebe. Zato i moram što je njihovu volju. Mene neću dobiti, nikada. Uzalud žrtvoješ svog učitelja i druga. Nije on meni ni učitelj ni drug. On mi je brat. Brat? Gospode Bože. Stariji brat. Azra nam je obojici majka. Majko, ne daj me! Majko! Zašto me zoveš Abdulahu, kad znaš da ti majka ne može pomoći? Za izdaju nema praštanja. Na svet sam te gologa donela. S njega ću te gologa ispratiti. Nikome nema spasa, moj Abdulahu. Pred zakonom nema spasa. Allah selamet, Allah ekber. Allah selamet, Allah ekber. Allah selamet, Allah ekber. Allah selamet, Allah ekber. Allah. Oslobodi ga. Oslobodi ga tih muka. Nemoćan sam ja. Nemoćan da išto uradim. Zašto na mene taj užas, Gospode? Što smo na lepo mesto stigli. Zar misliš ovdje da nas nastaniš, triče? Ako jesmo mrtvaci, nismo vampiri i utvare. Makni mi se s puta, nije mi za do šale. Ista si mrzovolja ko stari Bogdan. Zato je ostavio. Odmorite se, tu ćemo da čekamo. Hajde, kupnje drva, pali vatru, brzo! Ne pij tu vodu, zagađena je. A ti si se odvojio, strič. Slaba ti korist od toga. I ti si otpadnik, koji mi ostali, izvan svakog ljudskog zakona i običaja. Kaži mu Timotije da dođe k meni, da mu ja izlečim rane. Neće. Neće on, hoće ti. Beži! Beži, napravi mi mesta! A Bog se sakrio, da ne gleda patnje svoje dece. Allah selamet, Allah ekber. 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 Allah selamet. Thank you.
živ ovde. Šta tu radite? Jel da ga budim ili da ga ubijem, pa da se rasturamo? Ne znam. Ne pitaj mene. Anđo. Ne ubijaj ga. Pusti neka sanje svoje. Šta radite ovde? Mrak je. Polazimo. Hajde, diži se! Hej! Vojsko! Gočeve amo! Jela, biraja! Zurle! Hašiša daj svima! Svima hašiša! Hašiša! Neka se pamti kad je Alija! Anadolski šeitan! Zbog kaurkinje! Brata na kolac nabio. Kud si pobegla? Ajde, smiri se. Ne plači, Selima. Sva zla ovoga sveta zbog tebe ću da uradim. Da se pozdravimo s njim. Ćuti, bre. Zašto da ćutim? Zar ne idemo nazad? Baš si luda. Zar sad kad je najlepše? Tišina. Diži se.
Ne idem, ne idem s tobom. Tu neka nas oboje ubije. Ja sam svoju bitku dobio. S njim nek se bije ko je lud kao i on. Živa si. Živa. Evo, i on. Ej, voli sine. Strahinja? Eto ga, dolazi. Gospodaru, mi obavismo posao. Jeste, ljudi. Da pođemo sad nas dvoje. Mi bismo negde da se skućimo. Ajte, ljudi. Slobodni ste. Prisenem ja malo. Pre put. A ti ostaješ? Da. Sačekat ću Zoru. Ideš dalje u Potteru. Suđeno ti je da na kraju ostane sam. Neka je. A ja ću natrag starom Bogdanu. Da ližem svoj čanak. Valja nam na strašnom mestu postojati. Zdravo, Protu. Zaduži me još jednom. Prekrati mi život. Prekrati mu ga. Nije za čoveka. Kad hoćeš. Sad.
to što nam je život. Trenutak i blesak, a pre i posle mrak. Alija! Alija! Anđo, jesi li živa? Ja! Jesi li muško? Izađi i bori se! Ako želiš dvoboj, Strahinja, imaćeš ga. Da se razjasni čija si žena, ko ti je muž? Đavole, mrzim te. Ja đavo, on anđeo. Da vidimo ko ti je draži. Strahinja! Pazi! Evo me, Kaurine! Ili udri, ili ću da udarim! Turčine, prokleti! Majora Kaurine, Selima, ne Anđa! Lažeš, Turčine! Yeah.
Da prekinemo, strahinja. Jednaki smo. Ona i onako više nije tvoja žena. Šta on to govori, Anđo? Prvo je ženu oteo. Sad joj je na čelu moj znak. Zao si ga na silu? Na silu? Pite! Vidiš li, ćuti. Nema obraza da te u oči laže. Zašto si zamukla, Anđo? Uzmi te, ja tada mi udri njega ili mene. Nećeš, Kaurine. Na tebi je da se odlučiš. Šta na meni, šta? Šta hoćeš, šta? Anđo, odlučuj se, ženo. Ili mene, ili njega. Njega, udaraj. Njega, on ti nikada neće oprostiti. Šta mi, šta mi, šta? Ubiću te, Kaurine. Šta na meni, ja da odlučim. Udaraj! Odluči se, Selima! Udaraj, Anđo! Hajde, šta čekaš? Odlučuj se već jednom! Udaraj, Anđo! Šta čekaš, kučko? Znaš ko ti je draži? Udri! Aferim, ženo. Srce si poslušala. Ubij me. Ubij me odmah. Ubij. Ne muči me. Ne kopaj mi oči. Daj, daj, Atagan. Daj ga. Nek ti je Bogom prosto. Tako, kako sam se zakleo. Možeš li? Mogu. Stani tamo i ne miči se.
da uradiš sam. Ćuti. Nisam ti se više nadala. Mislila sam ne želiš da dođeš. Okolo je bio užas. Močvara i mrak. Smrt. Gospode, daj mi snage da izdržim kaznu za greh svog tela i krvi. Dragovoljno ću da se prepustim tvom pravednom sudu i gnevu. Anđo. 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 Pobegla je kurva. Naći ću te, Anđo. Oči ću ovim da ti vadim. Eliš da izgleda kao drumski razbojnik. I gore od toga. Ko sam đavo, ali nema oružja na sebi. Samo neki patrljak od mača. Kaže, to mu je dosta. Kao da je sišao suma zbog svega ovoga. Ne bi trebalo da ga se pušta u hram. Ne. Mora se poštovati njegovo pravo. Ostavite me sad. Da ko čovjek pustim suzu. Zar i ja da odem oče? Da, i ti, Boško. Dede, izlaj šta ti je na jeziku, dok nisam dao da ti ga iščupaju iz tih prljavih usta. Izlaj ću, striče, pa makar mi ga iščupao. U krivu si posudu stavio sveću. Ne, nemaš pravo. Ovo ovdje je posuda za žive. Pa baš zato. Stavi Anđu tu dole, gdje su tvoji mrtvi. Tu je njezino mjesto. Ovdje će da ostane među živima. Niko njoj neće ni da reže grudi, ni da pali telo. Samo će da joj se ukloni zemaljski vid, da ne gleda, već da se sva posveti duši. Pa, kako će drugi sa svojim gresima? Timotije! Dobro, eto, već bližim striče. Evo ih dolaze. Daj mi ruku, kćeri. Možda ću slepa lakše da se oslobodim prošlosti, sveta majko. Strpljenja, dejte. Tvoje su muke samo kap u moru svete večnosti.
jaka, kćeri. Izdrži kaznu gospoda Boga hrabrošću i čvrstinom duhu. Greh je tama i pomrčina. Ko greši, po tami se kreće. I vid mu telesni nije potreban. Neka očima duhovnim potraži svoj put do vrline. A dušu svoju neka oslobodi nasilja puti i lažnih naslada koje nas odvajaju od večnog života. Prekini, vladiko. Vreme je da se izvrši kazna. Gledaj u mene, anđel. Pogledaj u mene, rekao sam. Da mi se pripremi duša. Strahinja. Ja sam spremna. Stani, strahinja, ne toni dublje. Ako ti je zaista do junaštva, pusti da okaje grehe u mukama. Neka joj se duša oslobodi mraka i pakla. Idemo. Ako se ne plašiš ljudi, grešniče, plaši se Boga. A čega još da se plašim čas, kad sam ja, kroz pakao, već prošao. I sada mi je posle svega milija njena grešnost od vaše svetosti. Oprosti mi, Bože, ali ne razumem svet koji si stvorio.